Torsi și bato. Ima de la dvejnje. Ja, ne treba mi da treba mi para ako imaš. Pa nema. Ja, valjda ćemo ti više sreće, valjda ćemo ti više sreće u životu nego što imamo u kocki. Ne gledaj mene, što mi... Možeš malo za nas laviš ako nije problem.